Kome bi neku tvoju pesmu koju bi radio prodao da otpeva neko od članova žirija Zvezda Grane? Jelena Prlauša. Ona bi mogla da isprati to sigurno. Mislim, ne kažem da sam ja na nekom višu, da drugi ne mogu da isprati, ali smatram da ta muzika i te pesme koje ja pravim sigurno bi mogla ona da isprati. Ubeđen sam da bi Marija mogla da isprati određene pesme koje imam, pošto imam zaista puno različitih pesme, puno različitih žanrova u tim svojim pesmama i znam da u nekima tačno čuju Mariju Šerifović. Ako bi one bile zainteresovane da kupe tvoju pesmu, koliko bi ta pesma koštala za Mariju i Jelenu? Pa mnogo, ne bi on imala da platiti. Šalim se, stvarno šalo na stranu, pa dogovorio bi se, meni je bitniji marketing iskreno nego novac u ovom trenutku. Obzirom da su glasale za tebe u finalu, mogu da se odužiš? Da, Marija mi do duše nije dala 12, tako da će ona dobiti malo lošiju pesmu, ali okej. Okay. Dobit će ona finu pesmu, Cijelan će dobiti naravno najbolju pesmu koju ima u Fioci. To je bilo ovo, priznajem, ali nisam na vreme predstavio, tako da nema veze, ali dobit će svaku jedna i druga pesmu koju su zaslužile, obi su zaslužile sjajnu pesmu.